Bradas! Imam nešto za vas interesantno ovde danas. To je francusko izdanje stripa Inkal. Evo možete da vidite, ovde piše Les Humanoides Associes, kako li se već to čita, ja ne znam. Ne govorim francuski, ali to je ta izdavačka kuća koja izdaje tamo Inkala za njihovo tržište. Ovo je peta epizoda. U suštini ovo sam našao kod moje keve, Gajbi Keva je negde iskopala. To je zapravo, u nekom trenutku je moj brat učio francuski, onda naša sestra kad je bila u Francuskoj ovako nešto turistički, kupila mu je to tamo da kao on može da vežba, da čita nešto na francuskom dok uči jezik. Little did she know da je kupila jedan od najboljih stripova na svetu ikada. Sada jedini je problem što je kupila 5. broj, a Inkal je toliko već sam po sebi istripovan strip da verujem da ukoliko krenete čitate od 5. dela ništa apsolutno nećete razumeti, tako da verovatno ovo moj burazer je brzo odustao sa čitanjem kada je ovo video. Evo pogledat ćemo kako izgleda izdanje. Znači tvrdokorečeni je album, pojedinačni albumi su, evo ukupno imamo ih 6. Izdanje je iz 2001. godine, koliko vidimo. Vidimo da je takođe izdati Mladost Inkala, Posle Inkala, Kasta Metabarona i tako dalje u istoj ovoj ediciji. Sad ono što mene interesuje je da pogledam malo, da uporedim ovo izdanje Inkala sa Fibrinim izdanjem, da vidim da li se razlikuje štampa, boje, da li su iste nijanse boja i tako dalje, format, veličina ovih tabli i tako dalje. Ali evo da prelistam ovako na brzinu, ono što primećujem je da nema margina, znači štampa je do samih ivica papira, što je lepo, veoma lepo deluje. Vidimo, imamo ovde jedan prozorčić kao koji viri. Imamo marginu koju je sam, znači, Mebius nacrtao, pa je ovde dodao ovde gore, ovo je dodao ovde. To je zadržano tako u originalu u štampi. Vidit ćemo da li je tako i kod Fibre. Ja se sada ne sećam kada sam čitao Fibrine izdanje kako je to bilo. Samo da pogledamo da li ima dodatnih sadržaja. Nema. Ovde se završava samo sa ovom jednom ilustracijom i tu je kraj. Evo vidimo naslovne strane svih 6 albuma. Mi sad imamo ovaj 5. Ovaj dizajn je dosta, mislim, uobičajan za taj period 2001. godine, ali za današnje vreme nije dobro ostario. Vidite kako izgledaju rikne, to sam vam već pokazao. I dizajn same ove prednje strane nije loš, ali ova mi je pozadi malo zastarela za današnje vreme. I dobro, to je to otprilike što se tiče tog pregleda, nema mnogo dodatnih sadržaja. Ajde da poredimo sada sa Fibrinim izdanjem. Ja imam ovog, znači, integralnog Inkala od Fibre gde je ceo serijal u jednoj knjizi. Što se tiče dimenzija samih korica, to je ista veličina, potpuno ista. Sada da vidimo margine i boje i tako dalje. Morat ćemo da premotamo Fibru do
5. epizode. Fibra ima mnogo lepši ovaj dizajn iznutra. Izdanje je inače iz 2011. Probamo da nađemo 5. album. Kvintessencija drugi deo, znači nama treba Kvintessencija prvi deo. Gde si bre? Evo ga. Inhumane, ovde vidimo ručno je ovaj font pisao Möbius, ovde je oštampano, naravno to je nemoguće prevesti i zadržati font. Nijanse boja su malo tamnije kod Fibre. Znači nije baš to 100% replika. I sada moram da vam kažem da je ovde margina kod Fibre je veća. Vidite. Gornja margina kod Fibre je manja, a donja je veća. Znači ceo panel je podignut gore u odnosu na originalno francusko izdanje. Evo ako možete vidjeti, znači iste su dimenzije papira, iste je veličine sama tabla ovog crteža, ali je margine su zamenjene. Umesto da bude gore veća margina, Fibra je to prebacila da bude dole veća. Onda idemo dalje na sljedeću stranicu. Da, opet imamo dole kod Fibre veću, a kod ovih humanoidesa dole. Sada šta se dešava ovde? Ova stranica je bolja kod Fibre. Zato što možemo da vidimo veći deo crteža. Možemo da vidimo ovde dole ispod kolena malo nogu i šaku Johna DiFula, a kod Francuza je to isečeno i ne vidi se. Jako interesantno. Ali da, ali ovde kod Fibre je isečen gornji deo. Vidite. Znači vidite, kod Francuza vidimo iznad ove žute piramide mnogo više ovog zelenog gore, za razliku od ovde gde je maltene došlo skroz do ivice papira ova piramida. Kod Francuza vidimo i ovde desno malo više ovog plavog prostora iza ovog zelenog, dok ovde je to skraćeno. Znači, kod Fibre je podignut opet ceo crtež. I ovaj je podignut na gore, tako da smo dobili dole malo više crteža, a gore smo izgubili. I malo ide u desno, znači Fibrin crtež je pomeren u gore i u desno, tako da smo dobili ovde više detalja, a izgubili ovde, dok kod Francuza imamo ovde malo više, ali ovde nam je izgubljeno. Vidimo da je Fibra zadržala ovaj oblik slova, gde je boldovano, zadržali su boldove, zadržali su ove, kako se zove ta vrsta slova, ne znam.
Mnogo tamnija boja, evo pogledajte na kosi ovog lika koliko je to tamnija nijansa nego ovdje. Sad, ajde da okrenemo na onaj zanimljiv deo što sam rekao, baš me zanima kako će to da ispadne. Gde sam to beše video, ono što ima sa strane. Jako interesantno da su jedni i drugi izdavač uspjeli da iseku i da izgube delove crteža. Evo smo ovdje. Galaksije Kuisonge. Inače imate kod mene na kanalu da pogledate Inkal specijal, koji je jedna 30-minutna recenzija stripa Inkal koju smo radili zajedno ja i Miloš sa kanala Stripomanija. Pogledajte to obavezno. Evo tu smo. Galaksija koja sanja. Evo za ovo me interesovalo šta će se desiti. Kod Fibre imamo to i imamo čak malo više. Znači kod Fibre imamo malo više. Ovdje imamo na francuskom neku čudnu ovdje naranđastu boju koja je kod Fibre bela. U jedinici. Opet tamnija, jača boja kod Fibre. Kao da smo ovdje dobili, ne kao nego, ovdje kod Fibre je dobijeno kao malo više crteža, povučeno je malo u levo, ali ne vidim da je ovdje sa druge strane nešto izgubljeno. Ne znam kako su to uradili. Margina gornja i donja kao da su sad izjednačene. Da, vidite kako ovdje je tanje, a ovdje je šira ova bela margina i tu smo tamo malo i više ove sličice zahvatili u Fibri. Tako da, generalno, ne mogu da kažem da je neko od ova dva izdanja bolje. Sad samo će od ukusa da zavisi te nijanse boje što su malkice drugačije. Evo ovdje kao da je neka hladnija siva, dok je ovdje više vuče na ljubičasto. Ne znam koliko se to može vidjeti na snimku. Imamo male razlike u nijansama boje. Inače, generalno, ajde pogledamo kvalitet papira. Fibrin papir možda za mrvicu bolji. I to je to što da vam kažem. Naravno, Fibrino izdanje imat će dodatne sadržaje, što ovdje naravno nema.
pravo da vam kažem, Inkal je bolji meni kod fibre. Ali original je original. Morate ga voliti. Lajkajte ovaj video ukoliko vam se sviđa i napišite u komentaru kako se vama čine ove razlike u ovim izdanjima. I subscribeujte se pa se vidimo uskoro ponovo. Ćao.